Svetski dan poezije i dan osnovne škole Ivan Goran Kovačić. Bilo mi je zadovoljstvo da prisustvujem sjajnoj priredbi i da razgovaram sa divnim pedagogom koji pamte mnoge generacije. Gospodin Dušan Pekić. Divno je što i dalje imamo tu tradiciju proslava dana škole. Nekad je to bilo mnogo pompeznije, sada su takva vremena i ovo je lepo. Ja baš rado dolazim na pozive direktora škole na ovim sastancima, jubilejima i zahvalan sam i škole na tome. Da uporedimo ono ranije vreme i sad, mislim da ne može da se to uporedi. Sve se to menja, drugačije ide i u nastavi. Verovatno se sad i poboljšava u tehničkom smislu nastava i to je verovatno jedan veći napredak i brži napredak i učenika i radnika koji se osposobili za takav posao. Malo je u vaspitnom smislu pao je malo taj rad, vaspitni rad. Više je sad dat akcenat obrazovnom radu, a vaspitni rad je malo u drugi plan otišao. Roditeljima od mene je poruka da malo više se druže sa svojom decom, da im više pokažu pažnje i ljubavi, da imaju vremena za njih, a ne samo za posao, trče za ovo, za ovo, i onda deca skrenu levo i desno, pa prema tome i imamo i u školama jedan drugi odnos dece i prema školi i prema radu i prema nastavnicima i tako, bar je to moje zapažanje. Mada su deca u svakom pogledu i sad i uvek bila su deca i sve je zavisilo od nas kako ćemo mi da ih izvajamo da budu ljudi. Ja sam došao ovde 61. godine, druga godina službe i proveo sam u ovoj školi 39 godina rada.